Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli. Pratite emisiju Glas zdravlja na kanalu Glasa javnosti. Ja sam Tamara Stojmirova. Danas pričamo o kvantnoj analizi. Moja današnja gošća je doktorka Tatjana Lalić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na poziv. Kako ste? Dobro. Dobro. Da. Da li ljudi koji imaju taj taj aparat, da li su oni uvek dobro? Ne. Nisu? Ne, zato što ne radimo sebi. A ne radite sebi. Redko kad stižemo sami sebe da pogledamo. Da. Ja moram da kažem, evo na samom početku, ja bih da vam ukradem, uslovno rečeno, 2 minute i da ispričam nešto gledaocima. Ja sam bila kod vas, zato što želim da ono o čemu govorimo našim gledaocima, da znamo o čemu pričamo. I vi ste meni tada, ne znam da li se sećate šta smo pričali. Ne sećate se? Ne mogu potpuno da... Dobro. Vi ste meni tada rekli da ja obratim pažnju, možda mi je neki virus protrčao preko srca. Eto, tako ste mi rekli, i da odim kod kardiologa, zašto da ne. Nakon toga ja sam kod kardiologa otišla. I on me pitao kojim dobrom, ja kažem, pa preventivno. Prvo se čovjek naravno šokirao da neko danas preventivno sa 35 godina ide kod kardiologa. Da, to se ne dešava. Ne dešava. Ja kažem, pa znate, eto, ja radim tu neku emisiju, pa moram, savjetujem druge da vode računa o zdravlju. I ja usput kažem, reko, radila sam kvantnu analizu i rečeno mi je, on kaže, nemojte. Ja kao, dobro, kao svaki, dobar pacijent, učutim. Međutim, na pregledu on meni kaže isto što ste mi rekli i vi. Tako da ja sam iskoristila priliku, onda na kraju sam mu rekla, pa znate, ono što ste me prekinuli, isto mi je rekli doktorka Tatjana Lalić. Možda je ovo dobar uvod u čitavu priču. Ili jeste? Pa jeste. Pa što da kažem, kvantna medicina uopšte i kvantna analiza, to spada u domen prirodne grane medicine. Ne može se to nešto mnogo razlikovati, da kažem, od oficijalne, kad pričamo o tom tumačenju analiza. I to što vam je kolega rekao, naravno prva reakcija je ko ne poznaje metode kvantne, naravno da je prva reakcija odbojnost, zadrška, nepoverenje, kao što za sve što je nepoznato. Međutim, kvantna je možda malo nepoznanica za većinu, zato što je to novija, jedna od najnovijih grana, i prosto bazira se na zakone kvantne fizike, odnosno oslanja se potpuno na kvantnu fiziku. E sad, ja moram da priznam da nama medicinarima je fizika uvijek bila bauk, a kad pomenete ljudima kvantna fizika, tek to je nešto što je strašno, zato što je neopipljivo. I onda sad, kad vi treba da objasnite da mi tu baratamo sa elektromagnetnim talasima, to je malo ljudima nepoznanica. Međutim, kad se uđe u sve to, to je vrlo jasno objašnjivo. Naš organizam tako funkcioniše i zapravo sav živi svet, znači i životinje i biljke i sve što postoji na ovom svetu, ima svoje elektromagnetne talase, svoje specifične, karakteristične elektromagnetne talase, koji imaju svoje, kažem specifične, jer imaju svoje karakteristike. To fizičari znaju, znači imamo i frekvencu, i amplitudu, i talasnu dužinu, i zapravo možda malo postoji, tako da kažem, jedan gard prema kvantnoj medicini, jer smo tesno vezani sa fizičarima u svemu tome. A zapravo, mislim, to je naš organizam, nije samo hemija u pitanju. Ima tu malo i fizike. Ima tu i fizike, i to dosta. Fizike i svega ostalog posle dalje. Ko su ljudi koji vam dolaze? Da li su to ljudi koji su, da kažemo, informisani po pitanju kvantne analize? Da li su to ljudi koji su znatiželjni ili su oni koji ne znaju ništa? Pa znate šta, pa dolaze najrazličitiji. Znači imate i osobe koje su informisane i prosto bi hteli, na primer, jednu preventivnu analizu, jer, kažem, zaista kvantna analiza je idealna za prevenciju, jer dosta rano možemo da otkrijemo bilo kakva odstupanja u organizmu, znači bilo kakva pomeranje od onog što mi mislimo da je idealna sredina, neka idealno zdravlje, prosto da se proveri, ja to često kažem, u kom pravcu ide naš organizam, šta se dešava.
Ima ti ljude koji su znatiželjni prosto da vide eto još jedan metod kako to izgleda, a ovi koji ne znaju, uglavnom to najčešće budu muževi, žene su bile pa su ih poslale i obično dođu i kažu ne znam ništa o tome, žena mi je rekla da dođem tu i to je to. Ali kažem, dosta je ljudi sada već upoznato, dosta lekara radi, jer kažem, jedan jako dobar metod gde koji može prvenstveno u preventivne svrhe, što je mislim izuzetno bitno, a i za sve ostalo dalje da se koristi, jer dosta rano pošto registrujemo elektromagnetne talase od našeg organizma, jer naš organizam emituje elektromagnetne talase, znači svaki organ, svaka ćelija, svako tkivo, i to se registruje, znači sistem ga registruje, analizira i prepoznaje kakav je. Na osnovu toga mi možemo da kažemo u kakvom stanju se nalaze svi naši organi, sva tkiva, da li je nešto normalna funkcija, da li je zdravo, da li postoje neka odstupanja, pomeranja. Znači ja prvo da naglasim da je to funkcionalna analiza, jer realno funkcionalnih analiza imamo malo u medicini. Znate, kad dođe do nekih promjena u tkivu, ne znam, tipa ciste, tumora, bilo kakve promjene u samoj strukturi tkiva, mi to naravno da možemo i ultrazvukom i raznim drugim metodama, i rengenom i magnetnom rezonancom i raznim drugim metodama. Međutim, dugi period dok ne dođe do promjene u tkivu, znači dok ne dođe do te strukturalne promjene, dugi je period kad se nešto dešava u našem organizmu, a ne znamo šta. A na početku ne možemo, kasnije može naravno da se registruje i laboratorijski sve, ali na početku ne može. A zapravo to na početku te promjene idealno je kad tada možemo da registrujemo promjenu da se nešto dešava. Znači reći ću najobičnije, prosto da bi ljudi shvatili, uradite sve analize, uradite laboratoriju, EKG, naravno uvek smo svi u nekom strahu što se srca tiče, još neke druge dodatne analize i sve je u redu. I svi vam kažu vi ste zdravi, a ne osjećate se baš dobro. I vi osjećate da nešto nije u redu, ali ne vredi, nije pokazalo. Znači nije ničija greška to što se nije pokazalo, nego je prosto pitanje i osjetljivosti metode. Kažem, pošto u kvantnim analizama radimo s elektromagnetnim talasima, onda je to moguće da dosta rano možemo da otkrijemo šta znači recimo kad smo umorni, da li nam je manjak nekih minerala, vitamina, što je najčešće, ili su recimo početna neka odstupanja u štitnoj žlezdi koja objektivno nisu za hormonsko lečenje, znači nisu za klasičnu terapiju, niti ćemo otkriti. Znači čovjek može da ide, osoba može da ide beskonačno u laboratoriju da radi hormone, antitela, da se snima štitna žlezda na ultrazvuku, prosto da se ništa ne vidi. A da ipak postoji neko malo odstupanje koje će recimo praviti jedan zamor gde u analizi možemo i da vidimo da li je manjak nekih minerala, kakav je status sa magnezijumom, kakav je sa kalijumom. Opet da naglasim, to nije laboratorijska analiza koja će nam dati vrednosti kao u laboratoriji, niti to može da zameni laboratoriju, ali će nam ukazati da li je nešto u višku ili u manjku ili u normali. Da li treba da idemo u laboratoriju. I da li treba da idemo u laboratoriju. I s obzirom da se pregleda ceo organizam, onda vrlo jasno možemo tu da vidimo šta je to što malo odstupa od onog normalnog i da se direktno usmerimo onda da to dalje ispitujemo ako je potrebno. Ili su dovoljno neke male izmene tipa u ishrani ili u bilo čemu. Da, možda je malo šteta što uglavnom na kvantnu analizu idu ljudi koji brinu o svom zdravlju i onda, pa, da. Mislim, ne, ružno reći, sve bude uvek u redu i dobro je, hvala Bogu da je tako. Jeste, jeste. Ali ko ima tu svest o tome, je tako on uglavnom... Jeste, pa dobro, znate šta, i otkrije se tu, može tu i da se otkrije, jer pazite, vrlo lepo možemo da vidimo na primjer stanje kardiovaskularnog sistema, znači stanje cirkulacije, krvnih sudova, kakva nam je moždana cirkulacija na primjer, proširene vene, eto, da ne mogu reći da je to manje važno jer to znaju ljudi koji imaju problem, ali na primjer
ni ne znaju da imaju predispoziciju za proširene vene, a već postoje neke promene. Znači, prosto postoji neki režim života kada se povede računa. Elastičnost krvnih sudova, znate, to je vrlo bitno kod mladih osoba i prosto neka istraživanja koje smo radili pokazuju da dosta mlade osobe imaju problem sa elastičnošću krvnih sudova, sa cirkulacijom, sa povišenom masnoćom, na primjer, povišenim šećerom. Kad urade laboratoriju, sve je to tu negde u granicama normale, a zapravo možete da vidite da postoji predispozicija za, na primjer, povišen holesterol, da već malo imamo početak masne jetre, da je, na primjer, slabija cirkulacija u neko ima stalno glavobolje. I kad pogledate, tačno možete da vidite gde je problem u cirkulaciji, u kojim delovima, znači konkretno u samoj glavi, na krvnim sudovima, i vrlo konkretno da se ta osoba dalje uputi na dalja snimanja, či krajnje zvanična, oficijalna. Zato je jako bitna ta saradnja i sa svim drugim lekarima, jer vi to kad kažete ili napišete u izveštaju, da prosto kolega obrati pažnju i onda po pravilu se tako i otkriva. Znači, za sve, recimo, sistem za varenje, ljudi mogu da imaju tegobe, mogu da imaju probleme, mogu da imaju glavobolje ili lupanje srca i da beskrajno idu kod kardiologa, da je EKG, ultrazvuk srca u redu, a da bude problem u želucu, da bude problem sa tim lošim varenjem i sa vraćanjem hrane, takozvanim refluksom iz želuca u jednjak, što je u današnje vreme jako, jako često, opet način ishrane. Loše varenje, sve to nešto na brzinu se pojede, suvlja hrana, nešto što nam ne odgovara. Na prosto brzinu se pojede, na dugo se vari. To, mislim, jednostavno, uglavnom, malo smo svi promenili one neke lepe navike koje smo imali i naravno da se to odražava, onda se pojede nešto što nam baš i ne odgovara. Tako da to možemo da vidimo sad, dosta se već jako dugo i piše i dosta se priča o tim intolerancijama i alergijama na hranu. Jel to može da se vidi? Da, naravno, može, i to je jako, jako dobra analiza da vidimo šta nam od namirnica odgovara, šta nam ne odgovara. To ne znači smo alergični na te namirnice, daleko od toga, ali možda ovog momenta nam ne odgovaraju iz nekog određenog razloga. Dalje, prisustvo patogenih mikroba, isto kad smo kod toga, vrlo često se otkrije prisustvo toksina crevnih parazita. To ne znači da neko ima pantličaru, znači to stalno objašnjavam, nemojte biti u panici, to ne znači to, jer mi vrlo jasno možemo tu da izdiferenciramo da li zaista, recimo, što je često kod dece, da imaju parazite, pa onda idemo da se potvrdi u laboratoriji, ili na primer je samo prisustvo nekih toksina, da su već paraziti prošli, ali bez obzira to i dalje pravi problem sa hranom, sa ishranom. Znači, vrlo lepo možemo da odredimo šta je to od namirnica što će trenutno smetati. Znači, neko neke namirnice koristi i ima stalne glavobolje, na primjer, pritom uopšte ne povezuje su glavobolje od toga, kažem, mimo onog sa cirkulacijom, mimo problema sa štitnom žlezdom ili konkretno sa varenjem, naduvenost stomaka i to. Znači, apsolutno može jako, jako lepo da se vidi na kvantnim analizama. Sa kojim predznanjem vi nama savjetujete da dođemo kod vas? Danas je, jel tako, sve dostupno na internetu. Yes. Ko želi da se zainteresuje, može da pronađe i ove i one informacije. Yes. Šta je vama kao stručnjaku negde najbolje? Sa kojim predznanjem ja da dođem? Da li je ovo što vi sada govorite sasvim dovoljno da ne ulazimo mi u tu neku fiziku? Sasvim dovoljno da svako od nas uradi jedan takav preventivni pregled. Ja stalno to napominjem, jer je idealno za prevenciju, jer je to jedna od retkih metoda koja preventivno može da otkrije najmanje promene u organizmu. Baš najmanje. Gde ne dozvolimo da se dalje razvije bolest. Znači, ne morate ništa o tome znati,
osim da prosto posle poslušate savet i bilo da je u pitanju ishrana, način života ili bilo šta što treba promeniti i naravno pod obavezno savet ukoliko insistiramo da se urade neke dodatne analize ili da se ide dodatno kod lekara. Mm-hmm. Znači, ako se otkrije naravno nešto na što ne biste možda ni obratili pažnju ili je tek u začetku da se razvije. Postoji nešto na čemu, pretpostavljam, insistirate, a postoji nešto gde dajete preporuku da bi naravno, bilo dobro. Naravno, zato što na kvantnoj analizi možemo jako lepo da vidimo do kog nivoa su neke promene se razvile. Znači, kad je poremećaj u funkciji nekog organa, znači možemo da vidimo da li, na primer, možete povremeno da imate malo ubrzan srčani rad, znači neku tahikardiju, ili su već ozbiljnije promene gde može da to bude ozbiljniji poremećaj ritma srca ili slabija ishranjenost srčanog mišića, gde onda insistiramo da mora da se ode kod kardiologa i da se uradi ultrazvuk i druge metode već što kardiolog odredi i da se to prati. Tako je isto i za sve ostalo, ili ćete kod neurologa, opet stanje nerva, samog moždanog tkiva ili već bilo šta drugo. Kako je stanje jednog prosječnog čoveka danas u Srbiji? Jel postoji neko da dođe i vi da kažete, alal vam vera, baš vam je u dobrom stanju organizam? Za ceo organizam retko. Retko, praktično ne. Stanje recimo kičme, zglobova može da bude izuzetno da se baš onako oduševite, ili vrlo retko ovo već varenje koje sam pominjala, da neko ko stvarno vodi računa, pa se tu povremeno koristi i probiotici i sve ostalo, da zaista kažete jo, konačno da vidim onako jedan dobar digestivni sistem ili dobro stanje kičme i zglobova, zavisno naravno od fizičke aktivnosti, jer ne valja ni preterana, kao što ne valja ni da ne radimo ništa, tako ne valja ni preterana fizička aktivnost. To znaju profesionalni sportisti, profesionalni igrači, baletani ili bilo koja druga vrsta takvog napora. Jeste, to je opet sad preforsiranost, ali je tako, prosto je ljudima takav posao. Tako da to je nešto što možemo, kažem, jako je bitno da se dođe preventivno, jer možemo mnogo ranije da procenimo, znači što se svih sistema tiče. To je onako nešto što je najbitnije u kvantnoj. Da ne idemo ciljeno jedno po jedno. Pa znate šta, da skrati se lutanje, jer ovde, znači kažem, možemo da vidimo i deo laboratorijskih analiza. Naprimjer, to što ste na početku pomenuli, prisustvo tih patogenih mikroorganizama, virusa, bakterija. Znate, ljudi često sad oko te korone, oko to COVID-19 su vezani za to. Ali zapravo je mnogo bitno kad vi vidite da neko se mesecima loše osjeća, pa je prosto bitno da vidite da li je imao neki virus. To nema veze sa koronom. Znači, svi virusa vas da bilo i biće. Virusi su svi takvi, ali je jako bitno da vidimo na koje sisteme, na koje organe je taj virus ostavio traga. Jer vrlo često to bude ili na pankrasu, pa osoba malo počne da naginje ka dijabetu, ili na štitnoj žlezdi, pa opet naginje ka Hashimotu. Na srčanom mišiću je već to vrlo, vrlo često. Tako da, bukvalno na svim sistemima, i jednostavno onda imamo smernice šta dalje da radimo. Znači, opet kažem, kompletna analiza, na primjer, statusa minerala i vitamina. Jer znate, obično mi vrlo često znamo ono, vitamin C, sad hvala Bogu je već krenulo i vitamin D, da svi imamo svest da smo u manjku. Koliko je važan. Naravno, i da smo u manjku sa tim vitaminom D, bukvalno kad vas sunce vidi. Ceo dan radimo svi, mislim, 10 dana sunčanja na moru ne znači mnogo. Ali kažem, znači taj status. Dalje, jako je bitno, znate, kakvi još
obično šta se dešava kod pacijenata, posle tako nekih tih dugotrajnih virusa iscrpljen organizam. I opet kažem, ta laboratorija bude manje više u redu. Sad svi znamo kad je anemija, malo je pala krvna slika, dobro, to ću uraditi. Međutim, jako je bitno da se vidi kakva je energija, kakav je taj energetski status. Znate, dosta se piše o tim, svugde i u medijima, znate, kad ste preležali neko obolenje ili neki virus, pa potrebno je da se čisti organizam, znate, to onako, da kažem, floskularno više, to čišćenje organizma, pa onda ljudi posežu za raznoraznim preparatima, ne mogu da kažem, uglavnom prirodnim. Međutim, znate, i biljke, one su izuzetno korisne i svi ih mi koristimo, ali to treba znati kako se koristi. Naravno. Jer su vrlo jake i zaista onda imate problem ako imate jedan oslabljen organizam posle neke dugotrajne infekcije, možete da napravite veću štetu nego korist. Zato je jako bitno da vidimo u kakvom smo stanju, u kakvom energetskom stanju nam se nalazi organizam. Tako da, a već da ne pričam onako o psihičkom stanju, znači nivo psihičkog stresa. Tu može psiha da se vidi. Da, naročito nivo stresa, a u našoj populaciji je to onako nešto što je jako... Jako izraženo kod mladih ljudi. Znači, to je prosto neverovatno, ne znam, možda taj tempo života, nekako svi smo u nekoj brzini, posao, onda ljudi sa malom decom, znači sve to treba postići, nekako zahtevi svi, i onda su zaista ljudi pod stresom velikim, jer prosto vas život... Onih bez stresa. Život je. To mene uvek ekstremni zanimljaju. Da vam kažem... Baš da li u današnje vreme ima čovek koji je ono, stres? No stres. To je uglavnom starija generacija. Starija generacija, da, da. Da, i to vam otvoreno kažu, znate... Mm-hmm. Deca sređena, unučići porasli, onda je to. Da, sve im lepo. Ali i oni su tu negde zadovoljni sa svojim životom. Ne svi, naravno, ali kažem, kod mladih ljudi je nivo stresa izuzetno visok i to se jako odražava, pa da kažem, na sve, kompletno na sve organe. E, to je nešto što možemo da vidimo da li zaista postoji oboljenje ili je uzrok nekim simptomima stresa. E, to je ono što je dobro, jer kažem, opet napominjem, to je funkcionalna dijagnostika. To se jako odražava na funkciju krvnih sudova, opet kažem, arterija konkretno, i ta raznorazna gušenja i sve ostalo, gde naravno potrčimo kod kardiologa da vidimo, a ne mora to da bude, zaista možda bude od stresa, stalne glavobolje, opet kažem, možda na cirkulaciji, jer prosto se stegnu krvni sudovi. Isto tako sa organima za varenje, jer svi ti šuplji organi se stegnu pod stresom. E, to u kvantnoj analizi možemo jako lepo da razlučimo šta je. Da vidimo šta je. Jeste. Jer je uticaj apsolutno, kažem, na sve sisteme. Na sve sisteme. Jesmo li razbili predrasudu da kvantna i leči? Pa, znate šta? Jer ima i dalje tih koji misle da je to... Konkretno, ono što uopšte ja ne bih tu baratala sa tim terminima lečenje i postavljanje dijagnoze, jer to često pacijenti, znate, umeju da pitaju, hoćete vi da mi date dijagnozu? To vas... E onda kad kažem ne, neću, onda su zgranuti kao, pa kako nećete? Pa lepo. To nije metod koji će vam postaviti dijagnozu, to je metod koji će vam vrlo jasno izdefinisati u kakvom su stanju vaši svi organi. Znači, kao, onda ja to često objasnim, kao da ste otišli na rengen ili na magnetnu rezonancu, pa vam doktor opiše, znači u kakvom se stanju recimo nalaze vaša pluća, da li postoji nešto u bronhijama ili ne, pa vas dalje upućuje. E, isto to radimo sa kvantnom analizom. Vrlo često ljudi kao hoće da potvrde, ne znam, da li imaju astmu ili nemaju astmu, razumete? To su mnoge metode koje moraju da budu uključene, znači nikad samo jedan metod nije. Naravno. Ali vrlo jasno može da se kaže da li imate trag u plućima ili u bronhijama od nekih starih upala. A kako se to vama prikaže tamo na monitoru? Prikaže se
u vidu prvo dobre grafike, znači prikaže se u vidu organa, tkiva, ako idemo dublje u tkivo, znači kad nešto nam bude sumnjivo, onda idemo dalje dublje u tkivo, ali to je šematski prikaz, mi ne gledamo direktno organe, nego su predstavljeni, znači to je sad deo koji programeri rade na tim softverima gde vam pretoče elektromagnetne talase u organe i vrlo jasno možemo da lociramo gde je problem, onda u vidu dijagrama, u vidu koeficijenata koji koreliraju sa odgovaraju znači ovim normalnim. Tako da kažem, kad bi rekli terapija, ne mogu da kažem terapija, jer je to jedan jako dobar pomoćni metod gde radimo u stvari korekciju talasa, jer mi sve vreme baratamo sa elektromagnetnim talasima, znači iz dela organizma gde postoji problem, registruju se talasi i oni se koriguju. Ti elektromagnetni talasi se koriguju i organizmu se vraćaju kao ispravljeni. To su u fizici zove superponiranje, to poklapanje talasa i to je vrlo efikasno, kažem, na svim nivoima možemo da radimo iz bilo kog razloga kad se osoba osjeća loše, da li je u pitanju nešto što je čisto psihogenog karaktera, znači da smanjimo stres ili zaista opet postoji mogu talasi pravo, to da urade. Da, ili postoji pravo odstupanje u funkciji nekog organa, kažem. Često recimo, pa eto, posle ovih virusnih, posle ovih zimskih raznoraznih virusa i infekcija, onda imate te neke produžene malo simptome infekcije, što bi rekli mora imunitet da se podiže. Da, sa ovim to možemo da uradimo, da delujemo da u organizmu se podigne imunitet. Ali pazite, ako nekome nedostaje vitamin D, ako nekome, znači, apsolutno koristimo laboratoriju, ako nekome nedostaju vitamini, minerali, aminokiseline, jednostavno na usta ih morate uneti. Znači, ne možemo mi tu sa talasima od nekud da ih izmislimo. Vi to na usta morate uneti. Ono što će se uraditi sa tom korekcijom talasima, znači, to je da bude bolje iskoristljivost toga. Aha, dobro. Jer mimo toga ćemo da popravljamo i varenje. Jer znači to nam je osnov, da je varenje dobro, da sve što unesemo može lepo da se iskoristi. Ode tamo gde treba. Gde tako. Treba da se dobro iskoristi, a ne da ga samo, ne da ga samo izbacimo. Tako da kažem, u tom smislu korekcija da se popravi cirkulacija gde je problem sa cirkulacijom. Mi ne možemo zameniti gde je potrebna hirurgija da se ode na hirurgiju, ali gde postoje kažem, ta neka funkcionalna odstupanja, to apsolutno možemo da uradimo. Dakle, znači, nije kvant na jednom, dođemo, pogledamo i... Ne. To je važno reći. Znači, možemo obično, povremeno, kada osjećamo potrebu? Jeste, povremeno može, znači, kad u svakom slučaju može da se dolazi na korekcije, znači, obično ih radimo svaki drugi dan, može da se proredi i na jednom nedeljno, sve zavisi da škodi, ne od može. Kroniciteta. Ne može da škodi, zato što radimo sa sopstvenim elektromagnetnim talasima koji se koriguju, koji se ispravljaju, da kažem, deluje se na njih da budu onakvi kakvi bi trebali, recimo imate jetru ili bilo koji drugi organ i sad registrovani su talasi koji su promenjenih karakteristika, izmenjeni su jer je donekle izmenjena funkcija tog organa. Radi neki organ pod opterećenjem. Ono što možemo, znači to je da se ti talasi iskoriguju i koliko je moguće da se ta funkcija popravi. Znate kako, osoba koja ima pesak u bubrezima, što ona mora da pije dosta tečnosti da taj pesak izbaci. Nema tih talasa znači, koji mogu izbaciti pesak, dobro? To ne može da prosto. Da budemo jasni, naravno. Mi možemo da popravljamo donekle funkciju. Dobro. Ali, kažem, dok nije došlo do nekih promena u samom... Kako ćemo mi znati da ima boljitka? Isto sa kontrolom. Sa kontrolom, znači svaki put, inače kad radimo korekcije, svaki put se rade mala blic snimanja. Jer svaki put vi kad radite korekciju, vi malo funkciju pomerite, znači popravite je i svaki put moramo da krenemo od novog stanja i naravno da se slučaj da nešto se ne desi dodatno. Isto tako možemo da utičemo na viruse, bakterije,
gljivice, razne mikroorganizme, znači koji, jer oni isto imaju svoje specifične karakteristične talase, na osnovu toga ih i registrujemo, da li ih imate ili ih nemate. Ne možemo da ih uništimo, je li tako? Postoje metode koje deluju, znači obično to ljudi kažu frekvencom, jer možete sa određenim frekvencama da delujete na te mikrobe, da se unište, ali kažem, prosto je da biste to sve uradili, malo i kompleksnija terapija. Znate, što god da se radi, nikad ne može samo jedan metod. Tačno. Jer prosto ste efikasniji, obično ljudi na to zaboravljaju, ali znate, kad kažem promjena ishrane, recimo sad, evo, proleće je već uveliko, alergije su uveliko krenule. Odličan metod za alergije i za konstatovanje da neko ima alergiju, da nađemo na šta je osetljiv, na šta znači ima, na koji alergen ima tu pojačanu reaktivnost organizma. I isto tako možemo da korigujemo stanje da bude manje reaktivan na konkretno određene alergene. Pa to je, mislim, zlatna informacija sada mnogima. Ali opet kažem, svi ljudi koji imaju alergije, koji se malo time bave više, znaju da moraju dosta ishranu da promene. To je već drugi metod. U redu, ali sve počinje i završava se ishranom, da budemo potpuno jasni. Mislim, apsolutno. Da nam, jel tako? Jer imate prosto namirnice koje će vam više stvarati sluzi, stvarat će se veći problem, znači znate već, kod alergičara, da kažem, koji imaju blaže simptome, zapušenost nosa, curenje iz nosa, svrab u grlu, peckanje, kijanje, da. Peckanje i ostalo, jednostavno imate namirnice koje vam povećavaju stvaranje sluzi, imate namirnice koje toj osobi smetaju. Znači, to samo da se otkrije i da se ukine, to je pola uspeha. Uz naravno sve ostalo i drugo što mora, i naravno nikad ne treba ukidati neke lekove koje ljudi moraju da piju. Redovna terapija. Šta možemo da uradimo? Jer to često ljudi pitaju, na primjer, koji piju hroničnu terapiju. Slušajte, dijabetičarima ne dolazi u obzir da se ukida nikakva terapija. Ljudi koji piju antihipertenzivne lekove, znači za povišen krvni pritisak, vi to ne smete da ukinete, čoveku naglo skoči pritisak, mislim, svašta može da se desi. Šta možemo sa ovim korekcijama kvantnim, sa talasima, znači možemo doći u situaciju da se malo ova oficijalna terapija da se iskoriguje. Znači opet da se smanji uz saradnju sa njegovim lekarom koji je prepisao te lekove. Naravno, da dođemo, znači, do toga da se osjećamo tako. Apsolutno. Znači prosto da manje koristi hemiju, da više imamo ove prirodne stvari, ali kažem, uz dobru kontrolu, uz dobru saradnju sa svim ostalima, jer kažem, kvantna medicina nije ništa, nikakav ni bauk, nije ni nikakva mistika, mislim, jednostavno prirodna grana medicine, samo koja se malo više oslanja na nauku i na fiziku, naročito kvantnu fiziku. To je bio naš naslov prošli put. I to su posuti. Pa, kažem, nije to ništa neobično, mislim, to je prosto kvantna fizika se dosta koristi i u raznim drugim granama medicine. Možda nam to, doktorka, zvuči kao, znate, malo. Pa dobro, zvuči malo neobično. Da, pa zato što nije opipljivo. Znate, to je ono što ne vidim, ne znam da li postoji. To je tako. A sve smo više skloni da verujemo u to što ne vidimo. A nije baš tako, jer, kažem, elektromagnetni talasi su prosto merljiva veličina. Znači, fizičari vrlo lepo izmere i tako smo i došli do ovih stvari, do kvantne analize, tako što su oni izmerili karakteristike talasa, znači i frekvenciju i amplitudu i talasnu dužinu i od jetre, od srčanog mišića, od srčanog zaliska i od svega toga, tako da kažem, zato je jako dobro, jer vrlo rano možemo da ustanovimo promene na bilo kom nivou. Kažem, da ne zaboravim, recimo, eto, ginekologija, dojke, znači izuzetno važna stvar, gde zaista vrlo rano možemo da vidimo promene i da rano malo su žene tu lenje da idu redovno na kontrole, ali vrlo rano možemo i onda se insistira da se to ode, jer rano možemo da otkrijemo neke promene.
I to je itekako važan podatak. Kako da ne, kako da ne. Koliko traje sama analiza? Sama analiza traje od 20 minuta do pola sata. Vrlo je udobna za svakog, jer znači sedite u fotelji, imate slušalice na ušima, slušalice su prosto deo uređaja, deo softvera, mislim deo uređaja zapravo, gde se emituje određena frekvenca i to je sve što vi kao osoba koja dođe na analizu treba da radi. Posle toga kad se to završi, onda vam detaljno pročitam, jer softver izbaci, već izgeneriše ove analize, i onda vam detaljno objasnim sa uputstvom šta bi trebalo nešto detaljnije ispitivati ili nešto promeniti ovako, znači kad nije potrebno prosto. Vi ste zapravo naš put u određenu zdravstvenu ustanovu ako to ne daj Bože potrebno. Pa, znate tako kako? Kažete, idite tamo, nemojte lutati, pa otprilike pa tako. Jeste, dosta možemo da usmerimo, da. Dosta možemo da usmerimo gde, da. Gde treba da se ide i da usmerimo na što da obratite pažnju, jer opet kažem, od početnih promena do nastanka bolesti je zaista jako dug period. A to je naše zlatno vreme koje to je izuzetno pruža. Zlatno vreme koje kad možete sve da popravite, gde nije došlo do oštećenja organizma, jer sam naš organizam ima te takozvane kompenzatorne mehanizme koji popravljaju gde šta treba. Znači, to je već prosto, kako bih vam rekla, opšte poznato ako smo u manjku sa nekim, recimo, mineralom, na primjer kalcijumom, pa naravno gde će ga uzeti, uzet će ga iz kostiju gde ga ima najviše, razumete? E sad, ako to traje godinama, naravno da ćemo biti skloni osteoporozi, ali kad vi to rano otkrijete, znači možemo da kažemo šta nedostaje tom organizmu, znači šta treba ubaciti da neki sistem ne strada. Znači da neki organ prosto, neko tkivo ne strada u organizmu. Zato je kvantna idealna za te preventivne preglede. Naravno, dolaze ljudi koji već imaju otkriveno neke tegobe, ali šta je dobro, što možemo za kratko vreme na jednom mestu da prosto onako pročešljamo kroz ceo organizam, da vidimo stanje svih organa, celog organizma, i ono što je bitno, što je neškodljivo, jer ja stalno pričam o talasima, ali da napomenem, nema tu nekog zračenja sa strane, nema tu nekih dodatnih talasa, to su naši talasi prosto, da, to je ono što naše ćelije emituju, samo se radi analiza tih talasa što mi emitujemo, znači nema nikakvog zračenja, sa te strane je potpuno bezbedno, apsolutno. Dobro, i to je tako važno da napomenemo. Da, i onda često pitaju, recimo, trudnice. Pa i deca. I deca mala, znate šta je, nije škodljivo, znači uopšte nije štetno da trudnice rade, samo što se poklapa biopolje majke i bebe, i onda zato ne radimo trudnicama. Deca mogu da rade. To nam onda sve govori o bezbednosti, tako kad da, deca mogu da rade. Mogu, mislim, da rade. Ima, mislim, ima prostora za sve, ali kažem, prevencija je zaista onako nešto što je kao preventivna analiza. Toliko pričamo o prevenciji, tražimo šta bi bilo to tako idealno za prevenciju, zapravo eto nam odgovora, tu nam je, mislim, nije nepoznanica, pa više. Dobro, nije. To je jedan od metoda koji može da se koristi, koji je neškodljiv, znači potpuno bezbedno, bezbolno, apsolutno, precizno, udobno, i to je to, znači samo je pitanje. Vaše je samo da dođete, gde, u Vivusmed? Da, Vivusmed, to je Beogradska 54, to je preko puta Pravnog fakulteta. O, pa dobro, super lokacija, odlično. Da, nije teško, nije teško da se pronaći, tako da, jest. I to je važno, kad moramo negde da idemo, naročito preventivno, je, budemo pa iskreni, dobro, da, pa sad budemo malo lenji, kraj grada, budemo ili, lenji, jest. Ali jedan puta do dva puta godišnje zaista su ti pregledi, te analize korisne. Vrlo, vrlo korisne, jer kažem, stalno svi pričamo o prevenciji, a svi nekako čekamo kad se nešto desi. Poenta je da ovde možemo da otkrijemo i kad nemamo simptome. To sam vrlo često pričala, ne morate imati simptome,
A mi već možemo neka početna odstupanja na ovakvim analizama da otkrijemo, što je jako dobro, jer da možemo reagujemo. Odmah da reagujemo, i, jer znate, dođe vam osoba i kaže nije mi ništa, ali eto, rekli su mi hoću preventivni pregled, pa pronađete prosto slaba mesta, pronađete te slabe tačke u organizmu ili predispoziciju za neka obolenja, što je jako bitno, da prosto ta osoba, znači, ne mora imati ne znači da će dobiti to obolenje, ali može da ima ili genetsku predispoziciju, pa prosto, znači, postoji to jedno opterećenje od predaka, pa jednostavno da se obrati pažnja ili je recimo stečena predispozicija, tako da je sa te strane izuzetno, izuzetno dobro. Kako ne, pa možemo i sami negde da povežemo ako dođemo pa nam kažete obratite pažnju na kardiovaskularni sistem, pa mi se setimo ko nam u porodici ima, pa ima smisla, to je onda već duplo upozorenje. Ili apsolutno, i pa evo recimo nešto i najsvežije da kažemo, na primjer, mlada osoba koja dođe i koja je zaista zdrava, koja se žali možda na jednu stvar. Na stres. Na bilo šta. Da. Ili vrlo često to je želudac, loše varenje. A u sve to otkrijemo da ima izuzetno veliku predispoziciju za problem sa zglobovima. Da bi onda rekla, pa da, rekli su mi to već davno, ali još uvek nema taj problem i jednostavno je to potisnula. Ali zapravo imate, ili ako kažem, na primjer, zdrava osoba i sa stalno u analizi se pojavljuje taj dijabetes negde, i ako nađemo, znači, da postoji prosto predispozicija da dobije dijabet, ali da ga nema, znači to je vrlo bitno reći, i ne mora ga dobiti nikad, gde vam onda neko kaže, pa da, ja se stalno kontrolišem, šećer mi je na gornjoj granici, u porodici svi živi su sa dijabetom. Znate, to je mnogo bitno, jer onda će ozbiljnije ta osoba da obrati pažnju, ili opet kažem nešto što je najčešće štitna žlezda, na primjer. Jer opet za kardiovaskularne nekako svi potrčimo kod kardiologa, jer se uvek tog srca plašimo. Ali štitna, na primjer, dosta bude pritajena, ne mora ona odmah da ispolji. Ali ume i ona da napravi haos. Ume da napravi haos, a pritom ne ispoljava odmah simptome. Jer znate, kad neko već ima izražene simptome Hashimota ili bilo šta drugo, tad je već to za lečenje, kad vi već obratite pažnju na to. Ali taj, kažem, dug period kad možemo da otkrijemo da postoji sklonost, pa onda osoba kaže, pa i moja majka, pa i baka ili tetka je imala, znate, onda je to već nešto sasvim drugačije kad mi insistiramo na tome, kad otkrijemo da zaista postoji predispozicija za to obolenje. Kao što imamo, kada kažemo zlatni sat, kada neko doživi, ne daj Bože, možda ni udar, pa onaj zlatni sat. Ovdje možda imamo jedan zlatan period, da ga ne preciziramo, ali... Ali ima jedan veliki period kad može stvarno to da se otkrije, i kažem, kod ozbiljnijih stvari, kod moždanih problema, kod moždanih cirkulacija, tako kad prosto ljudi nisu svesni da zapravo imaju problem. E onda je tu kvantna analiza idealna. Dobro dođe. Doktorka, hvala mnogo. I ja se izvinjavam, ja samo moram da napomenem da kvantna analiza ne zamenjuje ni jednu drugu. Znači, prosto su analize svaka za sebe i samo mogu da se dopunjuju. Znači, jer često ljudi pitaju, dobio sam uput za magnetnu rezonancu, da li moram da idem ili mogu da dođem kod vas. Ne. Morate da uradite magnetnu, jer na kvantnoj analizi dobijamo nešto drugo, kažem, funkcionalna prvenstvena analiza, gde naravno možemo otkriti promjene u tkivu, ali, kažem, ne zamenjuje ni jednu drugu, nego je prosto svaka za sebe. Ja sam mislila da smo to već naučili, izvinite, pa zato nisam pomenula, ali nije zgoreg još jedno. Uvek da napomenem da to su sve analize snimanja koje se dopunjuju, i velika saradnja treba da bude sa svim lekarima. I to je često pominjeta saradnja. Jeste, izuzetno važna, i kad god sam imala takvu situaciju za dobru saradnju, zaista je to za pacijenta bilo jako dobro. Da ne bude kao meni ovo. Eto. Nemoj.
ili kako već. Nema veze, posle se povuče. Kad vidi da je dobro, posle se povuče. Tako je, tako. Ali dobro, to je pitanje informacije čisto, da li je neko upoznan sa tim ili ne, mislim, to je normalno, ne možemo svi sve znati. Jeste, ja sam malo tu htjela da čačkam da vidim, jel jeste, jel nije, ispostavilo se da jeste. To je to. Hvala vam, doktorka, mnogo na izdvojenom vremenu, na ovim zlatnim informacijama koje ste prenijeli našim gledaocima. Ja to svi koji žele, jel tako, mogu da vas nađu. Imate sajt, jel? Postoji sajt Vivus Meda i tako da može sve da se vide informacije tamo. Doktor u centru grada, ko voli nek izvoli, da. Hvala vam mnogo. Hvala vama. Poštovani gledalci, hvala i vama na izdvojenom vremenu. Do narednog susreta, kao i uvek, mi vam želimo dobro zdravlje.